pogodak u glavu. Sniperisanje je dobar posao, prijatelju. Izazovno je. Na otvorenom. Garantujem da nećete gladovati, jer na kraju dana, dokle god na planeti ostane dvoje ljudi, neko će želeti nekog mrtvim. Tata, ja sam, da. Nisam terorista, ja sam plaćeni ubica. Pa razlika u tome što je jedno mentalna bolest, drugo je posao. Biću iskren s tobom. Moji roditelji se ne slažu s tim. Mislim da me njegov drugar video. Da, video me. Osjećanja? Slušaj, prijatelju, znaš ko ima puno osjećanja? Oni što ubiju svoje žene bejzbol palicom. Profesionalci imaju standarde. Budi uljudan. Budi efikasan. Imaj plan da ubiješ svakoga koga sretneš.